Dobroveče, Vesna. Pre svega moje poštovanje i hvala vam puno što ste izdvojili vreme da govorite za Telegraf. Vi večeras ovde organizovali ste promociju u centru Beograda. Šta će ovi silni ljudi da čuju od vas? Pa to se nikad ne zna, zato što sam ja homo kreator i uvek je nešto ad hoc. Ne znam šta ću da smislim, to zavisi od interakcije, ali u svakom slučaju mora da bude nešto inovativno, nešto novo i da se osetimo. To je uvek važno, taj osjećaj. Raspitivao sam se dosta o vašoj knjizi i video sam da ljudi hvale. Baš hvale i zadovoljni su. Vi mi recite kako ste došli na ideju da napišete knjigu, evo za ljude koji ne znaju ukratko šta se nalazi u knjizi, šta mogu da pročitaju? To je vrlo jedna kompleksna knjiga i ne bi se pisala na 450 strana u današnje vreme kada su knjige maksimalno na 200 i to sa ovolikim slovima. Ovu knjigu sam morala da tempiram na, eto, 450 strana, da prosto već ima i recenzija, ili pogovor, i to je sve skupo oko 500. Tako da, već je to ogromno štivo. E sad, to ogromno štivo zaista ne može da se prepriča, zato što je to jedan, roman je detektivski, ide u mnogo krakova. I jedan krak je autobiografski. Zapravo, taj, on je kao hobotnica. E sad, taj krak autobiografski kreće od početka do svršetka i o tom kraku mogu samo da pričam. Ovo drugo je nemoguće prepričati. Toliko je kompleksno, toliko je složeno, a napisano opet pitko da i oni sa nekim manjim nivom obrazovanja i znanja mogu da, jer sam ja to bukvalno islikala. Tako da ono što neće moći rečima da uhvataju, mogu da dobiju tu energiju slike i da shvate. Jer ovde je zapravo suština kako zlo funkcioniše. Znači, akcenat je na psihologiji zla, među ostalom na psihologiji zla. I to je jako važno da čovek shvati da ne postoji jedna neutralna pozicija. Znači, eto tako ja sam eto tako neki agnostik, neki ateista, neki entuzijasta, tako, eto, pa ne treba mi Bog, odnosno ne treba mi krst, ne treba mi religija, ne treba mi to, nego eto tako, ja ne, nisam ni ovamo. Znači, ne postoji neutralna zona, jer kada je čovjek u toj neutralnoj zoni ili kada je mlak u veri, onda se svašta dešava. Zaista se svašta dešava i mi imamo sada sve ovo što nam se sad zadnjih nedelja dešavalo, jeste zapravo posledica mlake vere. Jer sada je već četvrta generacija tih, da kažem, komunista, znači, koji su postali, ako i nisu čisti komunisti, jesu bezbožnici. I sada generacije deca tih komunista, odnosno bezbožnika, ajde tako da ih nazovem, već postaju nalik zverima. Imaćemo sve više i više takvih situacija da, eto, nije im bio potreban Bog, ali vidimo u što su se oni pretvorili, u što su im se deca pretvorila. Tako da mi moramo da, ako ne možemo to da menjamo, a možemo da misionarimo, moramo da jačamo nas i da imamo taj jak imunološki sistem, duhovno jak imunološki sistem. E, kad smo jaki, onda ćemo moći da se odupremo zlu. A kada smo mlaki, teško, ovo je zaista planetarno gledano vreme velike otpadije, apostasije, takozvane apostasije. Vesna, vi ste 30 godina, ako se ne varam, na estradnom nebu. Moje 18. Da. Da, 90-ih. Moje 18. Da, 90-ih ste se pojavili kod Minimaksa. Šta se promenilo od tada do danas? Pa, kako da kažem što se promenilo, to je sad malo i teško reći u par rečenica, ali u svakom slučaju
mnoge stvari su se promenile i ono što mi je frapantno i protiv čega se borim jeste da taj neki moral klizini izbrdo. I stvara se neka nova realnost. Znači, sve ono što je ranije bilo normalno, to sada postaje kao nešto, mogu bi rednost, neki demode, neka arhaičnost, nešto, a u stvari tada smo bili mnogo duhovno i uopšte, u bilo kom pogledu, od meni nego sada. Sada je došao, mislim, može samo da se napravi presek kroz reality, on je jako dobra stvar. Znači, pojavljuju se neki likovi koji nikada ne bi mogli da ranije budu na javnoj sceni, a kamoli da, i sad, recimo, neke žene koje promene 8 muškaraca i svi se ti muškarci nalaze tu i onda kao opravdanje, pa kao dobro, kao ova jedna je promenila jednog, nju ćemo da linčujemo, a ova je 8, ali to je ona. Znači, to je klasično ispiranje mozga. Mi smo sad došli u situaciju da oni koji dobro znaju da ispiru mozak i koji su za to vekave prevaranti, da oni u stvari dobro plivaju. I onda me to uvek podsjeti zapravo na jednu rečenicu koju su ostavili sveti oci i kaže da će doći takvo vreme da će ljudi poludeti i da onoga koji nije lud napašće, da je lud zato što nisu kao i oni. Strah me je da ta infekcija tih takvih koji tako kao, ali to je ona, promenila je njih 8, ali to ćemo da ispeglamo jer je to ona, strah me je da se takva vrsta prihvatljivosti ne umreži, ne zamreži i ne inficira kao one jabuke. Znači, kada stavimo zrele jabuke, odnosno zdrave, u one trule, već je verovatnoće da će trule da inficiraju tako je ove zdrave. Kada smo već kod realitija, vi ste neko koji je više navrata bio u reality programu. Da li možemo od vas u budućnosti da očekujemo ponovo taj neki angažman i da li biste pristali pod nekim uslovima da uđete u reality program? U reality ne, zato što je već to prevaziđena tema za mene. A s druge strane, reality sada ima igrače u spoljnom svetu. Tako da imamo neke voditelje, ne sve naravno, navodim primer, koji su povezani tako sa nekima sa estrade i ti sa estrade, da ne kažem ta sa estrade, pustila jako duboko svoje pipke i komanduje kroz te voditelje, a oni su kao neki klimoglavci i potrčkarala, tako da zdravorazumnom čoveku koji zna se da vidi, ne pada na pamet da uđe, bez obzira i na cifru i na priču, tamo negde gde bi se zapravo zatvorio u neki kavez, dubinski gledano, boljim vidom rečeno, gledano, gde bi tamo neka pevačica neke već mogli da rade ono što one zapravo žele dok se taj neko ne zatvori u kavezu. Tako da ni jednoj osobi ne bih preporučila da koja ima svoj integritet da bude žrtva tih nevidljivih kandži. Evo, pošto ste na estradi i napisali ste knjigu, u poslednjih par meseci izgubili smo dosta ljudi sa estrade. I uvek se nekako polemiš o tome, sada će izaći knjiga, saznaće se mnoge tajne i uvek za svakoga, evo za Laću, na primer, koji je preminuo, za mnogo njih, kako vi to komentarišete? Da li ti ljudi žele da privuku nekako pažnju kroz to ili šta se tu zbiva? Pa to je sad malo mrtvo ustane govore, mi sad saznajemo da su oni želeli, ali nismo to čuli od njih, tako da verovatno da postoje neki tekstovi, neke beleške, nešto, a i da ne postoje beleške, postoje to usmeno, što se kaže, predanje. Pa onda može neko i to da sroči pod izgovorom da je taj neko to ostavio kao zapis u beleškama. Ali čisto sumnjam da će ti
koji su u opasnosti dozvoliti da, da se tako nešto napiše njima. Ja moram nešto da vas pitam. Pre svega, ok, ljubitelj sam knjige, ali vaša muzika, vi ste poznati po muzici. Da li vaša publika može da očekuje uskoro neku pesmu? Naravno, pa mislim, planiram jedno iznenađenje i planiram neke pesme koje su, jedna pesma koja je iznenađenje, znači nešto atipično, a dve, tri koje će onako da budu dobre. Sad, kako ne bi baš da pričamo napred, ali u svakom slučaju, naravno, pa, mislim, i vreme je, a i potrebno je, tako da, a i nekako sa godinama prosto takmičim se sama sa sobom u smislu i testiram svoj glas. Tako da nešto što ranije, jer ipak narodna muzika, ja sam završila muzičku školu i pevala 8 godina u poru, prvo sam krenula na solfeđu pa onda u muzičku školu pa onda upisala prvi razred osnovne škole. Znači sa 5 na solfeđu, sa 6 u muzičku, sa 7, nepunih 7 godina u osnovnu, ali narodna muzika nema veze sa, mislim, ovom drugom vrstom klasične muzike, jer ovdje je stvar trilera i nečega što se uči, pogotovo kroz praksu, tako da mislim da svake godine imam sve veću šansu da otpevam nešto što, recimo, za mene najbolje pevačice, evo sad da slikovito to objasnim, Stoja Nada Topčagić. I tako, a mislim da sada mogu i te neke njene domaće zadatke da tu negde stavim u moje okvire, eto, tako da ove, ne, s njom ne može niko da se takmiči, ali negde da se napravi neki, pa negde, mislim, tako. Kome biste od kolega poklonili knjigu, a kome ne biste ni prodali? Nema to, prosto, nema što tu se poklanja ili ne poklanja. Knjiga je, mnogo je uloženo u knjigu da bi nekom poklanjala, jer to nije autobiografija. To nije autobiografija na koju smo navikli kod drugih. Jer imali smo priliku, zato je njima malo čudno što ja stalno imam te književne večeri. I čak neki neprijatelji koji su onako vrebaju u pote i vrlo su zainteresovani da obstruiraju, imaju takvih neki, pa mislim na estradi, uspeli su na 2-3 mjeseca da obstruiraju, jeste. Ali to je za mene beznačajno, uspeli su. Znam, neću da kažem koje je u pitanju. Ta osoba je uspela da obstruira. Međutim, to je za mene beznačajno, zato što ima 1000 mesta. Prosto, ovo misionarenje nema nikakve veze sa onim kako se nastupa na estradi. I to je sad za njih negde prepantno. Taman, mislim, zatvorili su jednu kapiju, drugu. Kao, to je sad super, zatvorili su tamo i onu duhovnu kapiju vezanu za crkvu i to je opstrukcija bila. Taman to i onda na kraju stalno se nešto, upravo sam se vratila iz Prokuplja, tamo sam imala sam u biblioteci prezentaciju Rade Drainac, ali ovo je sada prvi put u biblioteci, glavnoj biblioteci grada Prokuplja, tako da to je vrlo jedna ozbiljna biblioteka koja, eto, tako da je tu, znači ima 1000 000 mesta gde mogu da se drže promocije i to ne, više nije to samo usko stručno, znači to su sad domovi kulture, biblioteke, pa i ovako ovde gde nastupam. Evo za kraj, moram jedno šaljivo pitanje, kruži vaš snimak na društvenim mrežama da ste rekli nemojte samo da me zovete na kafu, da. To je gubljenje vremena, kad ćemo na kafu? Da, pa ne, to je dobro je to upadica, pa naravno ja sam to rekla figurativno, a i nije, i figurativno i nefigurativno, jer grozim se dan gubljenja, znači nije nikakav problem, evo da pojednostavim sad, da rešavamo neke tvoje probleme koje
koji su se nagomilali, ako to može da se reši, i da učestvujem u tome svemu, ali ispijanje kafa je sinonim za trčarenje. I to je ono tipa rekla kazala, gde je ko bio, zašto je tu, kako je zaglavio. I tako, mene inače trčarenje jako troši i to ne podnosim. Čak ne postoji ni je, evo, otkriću ti nešto, što će ti biti zanimljivo. Ne da se gnušam trčarenja, nego to mi vređa inteligenciju, to me iscrpljuje, to je ispod mog svakog nivoa. Ja volim dostojanstvene ljude i sve to što oni banalizuju kroz trčarenje, evo ja sad ti otkrivam, ja to znam i da mi neko nije rekao, jer imam informacije, duboko vidim i prosto metafizički mi se daju informacije. Znači, te informacije koje ja mogu da dobijem od ozgo, to ni jedna Mi-6, BIA, Mosad i neke tračore sa ispijenjem kafe ne mogu da znaju. Prosto meni Bog otkriva. Tako da mi uopšte to zagađivanje mozga sa nekim nebitnim ljudima, to mi je. Kod mene je sistem vrednosti samo i tako gledam. Znači, da li je neko dobar čovek ili nije. Ako je dobar čovek, pozicija, gde mogu da ga pozicioniram u svom životu. Ako nije dobar čovek, zatvaraju mu se vrata. Pritom, ono što im nije jasno i što je moj sistem vrednosti jeste da ja ljude, jer ne postoji osoba koju ja mrzim. Ja ne znam da mrzim. Ja duboko samo znam da ne poštujem ljude. E, to je njima mnogo gore nego da ih mrzim. Jer kad ih ne poštujem, ja zaista ih i ne vidim. I onda samim tim, pošto ih ne vidim, oni me ne zanimaju. Zanima me samo kad neko napravi štetu meni. Ali ja to već znam i pre nego da mi neko sa ispijenjem kafe kaže. Tako da ne postoji tajna koju ja ne znam.